Poštovani gledalci, ekipa televizije Jasenica na aerodromu Rudine u Smederevskoj Palanci, povod je i te kako lep i pozitivan. Organizuje se škola letenja, škola za pilote aviona koju organizuje renomirana škola Aeromonde, a u saradnji sa Aeroklubom Jasenica i Smederevske Palanke organizuje se i škola za pilota jedrilice. Najavljujemo ove događaje, upis kandidata koji traje do 10. aprila, a ono što je veoma bitno da čujemo i pojedinosti, jer nije mala stvar kada se u Smederevskoj Palanci organizuje ovakva škola koja je renomirana i sa kojim bi se mogli podičiti i znatno veći vazduhoplovni centri. Ali, znamo da naš grad ima izuzetnu tradiciju koja datira već decenijama unazad i prepoznatljiva je upravo po letenju i po civilnom vazduhoplovstvu i u našem gradu. Gosti, uslovno rečeno, odnosno ovde naši domaćini na aerodromu su gospodin Dušan Bojković, suvlasnik škole Aeromonde, tako, gospodine Bojkoviću, i predavač i pilot na ovoj školi koju smo govorili. Naš drugi sagovornik, gospodin Milosav Nikolić, head nastavnik ili kako se već kaže, šef obuke, da, takođe iskusan pilot i čovek koji je upravo sa ovih podneblja iz Palanačke opštine. Pa, gospodine Bojkoviću, da krenemo od vas, šta možemo reći, znači, o ovoj školi, po čemu ona značajna, rekao sam da do 10. aprila traje upis kandidata, škola počinje nakon toga 15. Šta je bitno istaći, po čemu je ova škola značajna i lep je povod, rekao sam? Pa, ova škola je osnovana pre 2 godine u Smederevskoj Palanci, nastavljajući tradiciju nekih ranijih škola koje su postale na ovim prostorima, počev od pilotske škole koja je još pre rata, pre Drugog svetskog rata postala na ovim prostorima. Kasnije je Aeroklub imao svoju letačku školu, to je uglavnom bila škola letenja jedrilica. U jednom periodu je postojala i škola za obuku pilota aviona, ali kako je tamo 90. godina bila loša situacija generalno u društvu, tako je praktično ta aktivnost zamrla. Mi smo uspeli, evo, što da kažem, sopstvenim sredstvima, znanjem, trudom, da 2015. godine aktiviramo, da dobijemo sertifikat Direktorata civilnog vazduhoplovstva i krenuli smo sa obukom pilota aviona, za sada za dozvolu privatnog pilota aviona. U saradnji sa Aeroklubom Jesenica organizujemo i jedriličarsku obuku, pošto Aeroklub Jesenica poseduje avion za vuču jedrilica, poseduje jedrilicu koja je, da kažem, dobra za obuku, tako da smo u mogućnosti da našim sugrađanima ponudimo obuku i na jedrilici i na avionu. Dozvola privatnog pilota aviona je prva, dakle, osnovna dozvola koju bi neki kandidati, budući, da kažemo, saobraćeni piloti trebali da steknu. Tu se dobijaju sve osnove u letenju, kasnije to može da se nadogradi za dozvolu profesionalnog pilota aviona, za transportnog pilota aviona i praktično, evo, u Palanci, kogod je zainteresovan, može da napravi svoje prve korake ka svojoj budućoj vazduhoplovnoj karijeri. Gospodin Nikoliću, rekao sam da ste sa ovih podneblja iz Smederevske Palanke, iz Baničina, tako? Iskusan ste pilot, prošli ste mnogo toga i kako se to u vazduhoplovstvu kaže, prava legenda, živa legenda vazduhoplovstva. Ali ono što je karakteristično, da ste glavni predavač, head trener na ovoj školi, pa da kažemo, ko sve može upisati ovu školu, ko se može prijaviti, ili postoje neki kriterij? Pa, u principu to je otprilike završena neka srednja škola i je neki dobar ulaz za školovanje na ovoj školi, znači i interesovanje za vazduhoplovstvo, zanimanje, znači onaj ko je zainteresovan, ko želi da postane pilot, tome je prilika da se upiše u ovu našu školu i da prođe, znači, prve korake, da kažem tako, prema nekoj svoje vazduhoplovnoj karijeri. Škola je već, da kažem, ima neko iskustvo, ima dobar stručan kadar, ima dobru tehniku, znači avione i sve ostalo, tako da može da školuje pilote, znači za tu prvu dozvolu, to se zove PPL,
škola školuje po evropskim standardima. Znači sve ovo što se stiče u ovoj školi je isto kao što se stiče u nekoj školi, u bilo kojoj vazduhoplovnoj školi u Evropi, znači u Berlinu, u Dublinu, u Londonu, znači sve škole školuju po evropskim standardima, znači pilote. Gospodine Bojkoviću, očekujete kandidate iz kojih delova i naše zemlje šire, poziv je otvoren, već su oni koji su zainteresovani upoznati sa situacijom? Pa, očekujemo kandidate iz naše zemlje pre svega. Postoji neka starostna granica? Pa, starostna granica u principu ne postoji. Tako da, treba isteći da, pored ljudi koji, mladih ljudi koji vide sebe u vazduhoplovstvu kao svom budućem pozivu, postoji određen broj ljudi koji su praktično zaljubljenici, uvek su imali eto želju da lete, nikad nisu imali prilike, nekad je to bilo, ne znam, preskupo, čak nije moglo ni da se plati u jednom trenutku zato što jednostavno to je školovala država. Znači, taj neki deo privatnih pilota jednostavno nije postojao. Sad postoji mogućnost, znači svako ko je, da kažemo, normalno zdrav, postoji neki zdravstveni kriterijum za letenje kao što postoji za vožnju automobila. Ovde malo stroži, znači nije to ništa specijalno, treba bude normalno zdrav da ima bar srednju školu završenu da bi mogao da prati, da kažem, tu nastavu. Postoje dva segmenta nastave, teorijska nastava i praktična nastava. Teorijska nastava ima nekih 9 predmeta i za dozvolu privatnog pilota aviona ima 130 časova teorijske nastave u tih 9 predmeta. Polaže se ispit kod nas u školi prvo probni, a onda u direktoratu civilnog vazduhoplovstva se polaže za dozvolu. Što se tiče praktičnog dela letenja, znači za sticanje dozvole privatnog pilota potrebno je 45 sati letenja koji se organizuje u neka 3 segmenta, to je neka osnovna obuka gde kandidati nauče da polete, da slete, da naprave zaokrete i tako dalje. Tu naprave svoj prvi samostalni let, onda kreće napredna obuka gde se prave neki malo kompleksniji manevri u vazduhu gde se to savladava i na kraju treći segment obuke je navigacijska obuka gde se praktično leti međuaerodromsko letenje, tako zvano, znači sleće se na razne aerodrome u Srbiji, leti se po celoj Srbiji, uči se ta navigacija i u tih nekih 45 sati letenja koliko je propisao taj program, steknu se ta osnovna znanja da pilot može da izađe, da polaže za dozvolu privatnog pilota aviona, koji mu omogućava da praktično leti u celom svetu sam. Gospodin Nikoliću, da kažemo koliko traje obuka i obično koliko vremenski, posle kog vremena kandidat može da leti avionom? Obuka traje otprilike, teorna obuka traje otprilike oko 2 meseca, da kažemo neka okvirna granica je tu, da se mogućno da se to provede. Kad se završi ta teorna obuka, odnosno veći deo teorne obuke, kandidati već mogu da počnu da lete na avionu. Znači, bez obzira da li su položili državni neki ispit koji se polaže pred direktoratom civilnog vazduhoplovstva, oni počinju da lete i praktično obuka cela može da se završi onako orijentirno otprilike 6-7 meseci da se završi praktični i teoretski deo obuke, a obaveza je znači tu da se završi u 1,5-2 godine da bi se, ako ljudi nemaju vremena, koji ovu obuku završavaju, ne samo oni koji žele da budu piloti, saobraćeni piloti, da tako kažem, da budu profesionalni piloti, nego i oni koji imaju ljubav prema letenju, znači neki ljudi u poznijim godinama, da tako kažem, požele jednostavno da se oprobaju i ovom zanimanju, odnosno nije to za njih zanimanje, to je za njih hobi i uživanje, tako kažem. Tako da oni mogu da završe to i u svoj posao, tako za godinu dana, recimo, ljudi koji se školuju uz posao neki svoj. I za kraj, gospodine Bojkoviću, još jednom da pozovemo kandidate da se upišu, šta je potrebno za upis od dokumentacije, od potrebnih preduslova, pomenuli ste, naravno, zdravstveno stanje, neophodna srednja škola, i da kažemo, pored gospodina Nikolića, imate tim sigurno predavača koji su dokazani u ovom poslu. Da, ima i drugih predavača, imamo, da kažem, tim predavača koji su strogo za teorijsku nastavu, imamo deo nastavnika koji su vezani za letenje. Tako da imamo dobar stručni kadar. Što se samog upisa tiče, nije potrebno ništa specijalno, potrebno kandidati pre svega da izraze želju da hoće da
da se bave letenjem. Potrebno je da urade to lekarsko uverenje da izvade. To je neka osnova, jer ukoliko ne mogu da dobiju taj potreban kriterijum, onda zaista nema načina da završe obuku, jednostavno. Još jednom napomenem, ti kriterijumi nisu nešto strogi, potrebno je da normalno vidi, da čuje, evo ja čak nosim naočare, pa to nije nikakva smetnja, da su jednostavno normalno, da nemaju srčane probleme, da nemaju... Da je psihofizičko stanje normalno. Da je psihofizičko stanje u nekim normalnim granicama, da, nije ništa specijalno, nije. Znači da, i uglavnom to je to. Da. Da, rekli smo, znači ono, za uvod svega ovoga, mi ćemo i dalje pratiti i aktivnosti ove vrlo izuzetno interesantne škole, znači da pozovemo još jednom, pošto bi gledalci kandidate, da se prijave škola letenja, škola Aeromonde u saradnji sa Aeroklubom Jesenica ovde u Smederevskoj Palanci, prijava i upis kandidata do 10. aprila, 5 dana kasnije počinje i teorijsko.